prošlo, vređali smo se, zajedno. Ne moram i da se volimo, volim nju, Mikicu Bojanića. Da. Koga boli nju za Bojanića u životu? Da, a ne treba spuštamo, ne mora ona mene da voli. I pitaju mene, ja kažem, vređala si ti, Neca, Dragić, Peca, vređali su stvarno Anđelu. Opet to nabavljati. I ona ja kaže, hoćeš ja i ti do kraja da imamo, kaže, ja ti. Što bi ja i ti imali, imam ja svoje mišljenje. Jesi ti ikada iskritikovao to što je ona meni ovde rekla da će da me gazi do smrti? Prvi. Aha. Prvi, Miljane. Aha. Prvi, Miljane. I što mi je sahranilo oboje dece. Prvi. I dojede. Zorice Marković. Ovako je Ustaj rekao. Pa nije u redu. Čekaj. Ustaj rekao. Pa nije u redu. Ti čuti. Prvi. Ti čuti. Pa nije u redu. Pa nije u redu. To si takav čovjek. Pa nije u redu. Ja ću umreti, ali ću biti pošten i iskren. A što ti nerviraš? Evo, zato što lažeš. Ja tek sad vidim da si mnogo simpatičan. Majke mi, imaš mnogo lepe oči. Miljane, prvi sam ustao i rekao da ne može tako... Ne, ne, kad čutim, ja bi pitao. Da, prvi sam ustao i rekao. Imaš mnogo lepe oči. Ma voli me. A nek umrem sutra, boli me. Treba da živiš 100 godina. Nek umrem sutra. 100 godina da živiš. Da ne može da se Anđela prema Ani obhodi tako, ali ipak ona žena sa... Prvi sam to rekao. Prvi sam rekao da ne može prema Zorici i prema Simonu. Prvi sam ustao i rekao to što se tebi desilo. Prvi sam ti ovako glavu držao i srce me zabolilo. Ja sam ti glavu držao. A što si rekao da foliram? Šta si rekao posle toga da foliram, a ja ti se zahvalila na tome? Kad mi je Ana rekla da si ti prvi pritrčao. A što si rekao da foliram? Ti si rekla da ćeš da pričaš o meni, o mom bratu, i pričaj. Ništa nisam pričao. Ti sad pričaj o meni. Ješ**i Milicu Veselinović. Samo to. Ješ**i uvrede, samo to. Ja ješ**i samo moju ženu, jesi ti normalna. Ja šta sam radio, ti znaš da vidi. Ti ćeš tako da razvališ Miličicu, vidi. Da ti kaži majstra. Ti ćeš tako da razvališ Miličicu. Evo sad ću kaži pred tobom i pred njom da se zakunem u decu. To što sam ja radio. Šta? To je Strada pričala. Kako? U Novom Sadu šta sam ja radio. Svarno? Da. To se pričalo i dan danas se priča. Eto ja ne znam. To je bilo pa... A znaš ti ono? Ne znam, majke. Ne znam svega. Slušaj da ti objasnam. Ne znam svega. A gledaj. Ja ti kažem, evo, pošto ti ne znaš, ja ću ti reći. Ne znam. To što sam ja radio, ovi su ovdje smešni u realitu šta sam ja radio. Dobro. Evo, ja ti se kune, to Miljan možda nešto zna, možda nešto ne zna. To što sam ja radio, ali to je bilo pre moje žene. To nije moglo... I nikad nisi prevario ženu. Ženu nikad. Ženu ne. Ali pre žene... Mikice, jesi prevario ženu? Nikad. Mikice. Jesi prevario ženu? Ona zna. Mikice. Pričamo prije moje žene. Jesi mi nabrojao sve najgroznije stvari izmišljene. Hoću ti kažem koga si u braku. Koga? A? Koga? Hoćeš? Hoću, ajde. Jeste sahranimo ovde? Ajde, sahranimo. Koga sam jeo za vreme moje žene? Neka sam najlošiji čovek. Znaš kad bi to izgovorila? Ja ću da ti kažem. Nemoš mene da plataš na te fore. Koje fore? Miljane, pre nego što sam o žene žene. Ma koje fore? To su pričali, ne stradi. Šaban, Enes, Šeris, ona, svi znali pre. Daj beži. To je bio haos. Reći ću ti gde. Druže, to što sam ja radio, to je bilo haos. Slušaj. Neću da kažem gde. Ja bio 10 godina. Znam i lokaciju. Ja bio 10 godina u Kanadi. Ona kaže, s tim normalno. Tamo, u Kanadi. Misliš da ja nemam nikog u Kanadi? Slušala moje priče, ovako su ti vale išle. Stvarno? Da, ovako. Što nisi rekao da obrišem? Što nisi rekao da obrišem? Ne, ne mogu toliko biti prema. Istina ti budem. Ja bi tebi rekla. Neću da te vređam. Mikice, cure ti bale obriši. Slušaj, ja pijan nisam. Ja bi Bojaniću, pijan si k***ka. Evo, povredila me što nisi došao na moj rođendan. I izređao si me, ja se ne ljutim. Da smijem da budem povređen što nije došao na rođendan. Evo ako. Evo, povredila se što je. Da li ja mogu da... Sad evo, ajde odgovori Mirenu, ajde. Tebi odgovaram. Ne, ajde. Što nisi došao? Ja sam zrazio svim povredila. Tebi odgovaram. Da te neca i Dragić i Peca da te jedna od nazove. Tebi odgovaram. Evo da ti odgovorim. A što nije došao na rođendan? Trebala si doći. Neću da dođem. Družiš ga kad je mali bio mami. Da! Povredio me. Povredio me. Voliš mu mali. Lažeš. Lažeš. Povredio me. Lažeš. Povredio me. Povredio me. Voleo sam te. Uvredio me. Povredio me. Mikice. Voleo sam te. Izvređao si me. Pisao sam ti kad smo ulazili. Pa gde Boban sad? Nema ga u životu. Ti ja pričamo. Ti ja pričamo o sadašnjosti. Mi se prvi put ovde srećemo. Mi se ovde sada srećemo prvi put. Ali ja ne želim ništa. Ali ja ne želim ništa. Moju ženu i moju decu. Nisam prevario nikoga. Ma da nisi. Uredio je. Uredio je. Jebam se, šta je problem? Kaži ti jebam da ne kažem sad koga. Sve kažem, slobodno. Slobodno, reci, ja se mojih dela ne stidim. Ma za kuni se ti, ma Mikice. Pa ja se ne stidim ničega u životu, a ti kriješ. Ti kriješ. Slušaj.
I dobro je što kriješ, nemoj da priznaš nikad. Naravno. Neka sedneš inglom na... Ne bi smelo pogledam Dragici Miloš oči kad bi nešto iznao, jebi ga, to je... Jest, jest, jest. Miljane, ti znaš, estrada, ovi, ovi... Sad ćeš im baš pogledati u oči. Za tebe sve znam. Nema šta, prijatelj. Ko? Jesi došli s pogledom plavim, jer ti da su okunja. Naravno, to je moja ljubav 9 godina. Šta je problem? I? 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 I šta je bilo? I šta je bilo? Centrifuga. Koja centrifuga? Centrifuga. Ma daj ne seri. On i ja, centrifuga, da. On i ja, centrifuga, da. Ma, ja se mog života ne stidim. Ja sam knjiga pročitana 45 godina. Što si rekao da će jebati Milicu? Pa ja imam tako mišljenje, što se ljutiš? Ja mislim da ću tebe jebati. Da, pa nećeš, nemoj. On će jebati te, Zoriš. Eto, i za to te sram bilo. Sram tebe bilo što će jebati. Sram te bilo, eto sram te bilo. A što je, a čekaj, a što ti misliš da si ti? Vidim kako je gledaš. A što ti misliš da si ti loša? To je moje mišljenje. A što ti misliš da si ti loša? Pusti ti mene. Me nećeš ni ti ni niko. Jesi se ljubila s Čaletom iza gde je bila mašina? Ja sam te vatio tebe i Miloša. Koga bre? Mog Čaleta. Lažeš koker. Evo, u decu ću se zaklazi da dođe poligram u seću reći. Evo ja se kunem u decu. Ljubila se sa Milošem, ja ti kažem. Obojicu. Smijem da se zakunem u sać. Aj, zakuni se u decu. Dođeš, jeva. Aj, zakuni se u decu. Evo sać, sam da pišam. Aj, pišaj pa dođi. Kako laži. Ljubila se s Milošem. Vidi. Pa ja se ne bi poljubila. Nemoj da se smeješ. U životu. Ej, kakva budala. Ja bih povraćala da se ljubim sa Bojanićem koji je odvratan. Tvoj otac je odvratan. Ali nisi odvratan. Znači, jesam. Jesi se ljubila iza kad uđeš u kuća, a gde je mašina i ono. Zakuni se u decu. Aj, zakuni se u decu. Kakav si lažov. Ja se ljubila s Bojanićem. A poštujem njegov rad. Sve vam je steku u životu on. Da nije Miloša Bojanića, vi ne bi postojali. Ne bi. Ni ti, ni ba. Dobro, napravio. To nije tako. Kraj, kraj. Pa napravio se. Samo prezime Bojanića. Ono se napravio, ne bi postojali. Sreće što bi Dejan i Ilija sve imali. Naravno. Znači, oni bi sve imali. Ali ne bave se muzikom. Da. A ne bave se. Vi ste... Jebi ga. 80%. Miloš ide i peva za nas. 80%. On ide i peva za nas. Uspeha za... Hvalite Milošu Bojaniću, prezimenu. Ponosan sam. A ne znate da pevate ni ti, ni Bane. Pojma nemate. Miloš Bojanić i dan danas se razvaljuje kako peva, sve vam je stekao za rad, za borbu, kao čovek, pevač, sve, karijera, kapa dole, fizički, mi se ne sviđa, odvratan mi je. A kad si bila s Bobanom? Prema tome lažeš, pa sam se ljubila. A kad si bila s Bobanom? Boban frajer, ja ljubim sa Milošem, pored Bobana, ne seri. Ti meni pričaš, ja bio na moru kad si bila s Bobanom. Pa ne seri, lažeš, ali on mi vraća za Milicu, ne seri. Ko ti vraća za Milicu i ste pomirali, ja te kratko osišam, Boban, ja bio tu. Boban je čovjek ko Boga. Tebe, nije Boban očima da te gleda. Rekao je da ste svi govna. Ne, nije da. Svi govna. Njemu ne može da ti polirat kafe. Znaš kakav momak, Miljane, kunem ti se. Momak znači, vidi. I da se ja ljubim s onom nakazom... Pa niste ljubila, ali htjela si da poljubiš i to je... A sad sam htjela, a nisam. Poljubila si ga. Došao je mali Miloš da te... Ti ne možeš da budeš Miloš u životu. Mali Miloš došao je da te... U životu. A slušaj, ali u životu. Problem je što sam te malo... Ne možeš da budeš Miloš Bojanić nikad. Ti. A on je mene izdra... On me izdra... Dobro si rekao izdra... Kome? Izdra... Zato si tako. I ponosa na mene. Na, mali, jeste luku... Ebe ću... Obruko si Bojanića, ja kad ti kažem. Znaš šta ću ti raditi? Obruko, ništa. Zovim 10 dana. Sve znam o tebi, sti normalno. Pa, pa. Pa, šta? Pa, šta? Pa, pričaj. Iđan. Ma šta? Šta je Iđan? Zmijanac. Šta? Stan. I? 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 Šerif Konjević. Šta? Mitar Mirić. Jo, ja bi... Šta, šta? Stadioni. Svi su me j***. Ne. Nego? Nego šta? Ne mogu da pričam zbog Čaleta i Dragice. Ajde, ti samo. Ne, pusti ti. Evo, ovo što ti kažem. Pusti ti. Evo, sad ću. Evo, Miljane. Ti lepo, samo Milicu Veselinović kad izađeš. I smiri se. Tebe ću. Što pizdi ako ovo nije istina? Ajde ću je... Što pizdiš ako ovo nije istina? Stari kišo da odemo. Ajde beži. Bez obzira na karijeru i na godine. Mene ne zajebavaj. Možeš ti ima veze jebavi, mikice jebavi. Tebe ću jebavi. Ne, mene ne može. Bo? Ne može, pa ne dotičeš me. Voliš piletinu. Ma ne, volim, ali ne tako. Kako ne? Mnogo si ružan, nisi moj tip. Lažeš. Majke, imaš šta usta neka... Znaš, s tebe kad izađemo, odvalit ću te se barđaj. Ti voliš piletinu. Ma važi mangupe. A čula si da sam jako dobar. Odvratan si. A ja znam od koga se čula. Ne, čula sam da 3 sekunde. A čula sam? 3 sekunde. To je tvoja prica. To nije moja. Kunem ti se. Nego onoga koga si jebao. Ne dočekao jutro. Sram te bilo. Bilo bi joj mi sin, ti ćeš mene da jebeš.
Šta je problem? Jadniče, jadan si mnogo. Kako te nije sramota? Milicu Veselinović je... Prvo tebe pa ne? Ne. To je nečije dete. Ne. To je nečije dete, pa što tako gledaš? Ja nju nikad nisam gledao da bi je... Znaš ti kažem, jesi, ja dosta sam bila fina. Mante se u pičku, ma dosta je. Loši čovek, Zorice. Pa jesam! Idi spavaj, šta sa mnom? Pa neću da spavam, ne možete mene da ređeš. Ajde, iš. Ma ajde, sikter. Što ne znam da spavaš? Sram te bilo. Sram te bilo. Ajde, godina, poštovanja prema mom ocu. Sram te bilo, tebe godina. Poštovanja prema moje majci. Tebe godina. Ja ne mislim da su te tako vas... Šta tebe boli svađe Marinkovića? Mnogo si se pokvario. Šta tebe boli... Nisu vas pitali. A si se pokvario i glumiš mangupa i budalu. Osramotio si Bojaniće. Pa, ja ti nisam kažem, tako baš u česti cijelovi. Osramotio si Bojaniće, nažalost. Ti si osramotila. Ja, Bojanić osramotila. Ja pričam da ćemo doći. Da poklonio je poklon. Došli, viš ti kako je to govno? Da. Viš ti kako Eto, je to govno? Eto, viš da si rekao da sam govno, zato sam govno i došla. Govno si, neviđeno. Neka sam. Pa sam došla od srca. Znaš ko je pokrenuo se, Miljana? Ja, yes. Ne matora. Yes. Spakovali, rekao, naš rođena kad i ja. Jes, nosio plavu kesu, vidio sam. Pa sam ja uradila, uzela poklon i odnali pesmu ovde. Što me sram te bilo. Što sam uzela poklon. Nisam te povredio ni uvredio. Sad ćeš mene da staviš meni reči u usta. Ti mene nisi povredio. Ti. Ajde, sram te bilo. Ajde, beži bre, Ma baš se nosi u tri p***a. Ti misliš kao ja ću tebi što si starija od mene? Bruko Bojanića. Ma šupi materinu, matora, baba kurana. Baba kurana što voliš da ga... Bruko Bojanića. Baba kurana. Ajde kod Veselinovićke, završit ćeš u Varvarinu. Baba kurana. U Varvarinu ćeš završiti. Jesam i to. Gde je iz Toronta onaj? Ne. I onaj. A gde je onaj iz Toronta što je bio? Još smo u vezi. Viš kako zna. Ne Toronto. Pogrešio si grad. Toronto. Ne. Pogrešio si grad. A mene boli k***. Ja sam otvoren čovek. Jel moje pravo? Tata mi stvorio i brat mogu da živim. Ja i sinovi da služim. Ne znam da će vam baš ostaviti sve. Ostavio nam. Prepisao. Prepisao sve. Malo više ja znam nego što ti misliš. Prepisao. Prepisao. Lagiš. I Branka sve njeno. Lagiš. Sve nama ide. Lagiš. Evo, učekao ću se za kure. Lagiš. Niste zaslužili. A što? Bane, jeste ti nisi. Aj, dobro. Obruko si Bojaniše. Pa Bane će meni dati. Moji braći je... Razmislić. Ne ulazim u to. Sram te bilo. Sram tebe bilo. Idi spavaj. Neću da spavam. Neću da spavam. Pa neću. Hoću da se svađam s tobom. Nemo mi lepo. Stavno da što ja volim. A što hoćeš? Hoću s tobom da se svađam. Šta? Pa evo svađamo se. Ma da, sad ćemo. Posle ovih reći važno. Zato što nisi došla na rođendan. Zato što štiti Šanu Ćučić. A kad sam loš čovek, šta tebe boli uvo što nisam došla? To je tvoje pravo. Jesi bila s Milošem, gde su bile mašine iza kuće? Jesi bila s Ćaletom? Ajde, zakuni se u decu. Da Bog da, obojicu sahranila. Obojicu sahranila, mamu ti mu p***. Došlo iza one, Miloš kao, gledaj, gde je mamu ti p***. Mamu ti mu p***. Gde beži? Mamu ti p***. Nemoj da vređaš. Bila si s Milošem za... U obojicu se kune, lažeš kao ker. Gde ti celu familiju. Meni celu... Si čuo za ovo? Celu ti familiju. Zaklala sam se u decu, mamo ti u pičku je pokvarenu. I rekla si Zvezanu i ovom, i Jani, nemoj da vam kaže Anđela, uzme prvo mesto. Sram te je bilo ološu, jedan za pare, prodala bi se, krv bi prodala. Kako si ja? Makazo, glavata, beži. Pa ja ću te zgaziti. A za Zoricu Brunski kad budem rekao, ali samo ako mi ona dozvoli. Ja sam je... Samo ako mi ona dozvoli, jer neću zato što je Miloš imao sa njom. Moja Zorka sve zna. Ja ću reći kao pišak, ja i Miki i ja bili. Sram ti je bilo, pljuješ pevače i kolege. U napred, sve zna. Gde ćeš ti sa mnom, budalo? Ja sam na... Ne želim s tobom. Ja nisam uspio ko pevač, niću uspjet ko pevač. Nećeš, pa to te boli. Mene to ne interesuje. To te boli. E, dobro, idemo odmah u...